Kao prvo, želim da se zahvalim ministarki na mogućnosti da smo danas imali priliku da razmotrimo veoma važna pitanja sa područja energetske saradnje. U današnje vreme u našoj regiji, u našem regionu ovde u centralnoj istočnoj Evropi suočavamo se sa veoma ozbiljnim izazovima i u takvom jednom periodu bezbednost snabdevanja energentima je možda važnije nego bilo kada ranije što je moglo biti i baš zbog toga mi Mađari visoko cenimo saradnju sa zemljama koje doprinose energetskoj bezbednosti Mađarske. Srbija je naš saveznik od poverenja. Srbija je zemlja koja pomaže nama Mađarima da budemo sigurni što se naše bezbednosti i snabdevanje energentima tiče. 4 milijarde kubnih metara gasa je stiglo iz pravca Srbije u Mađarsku i to je jedna obostrana saradnja jer Srbija negde oko 280 miliona kubnih metara gasa ima u rezervoarima u Mađarskoj.